Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Presek. Večeras također, kao i svih prethodnih nedelja, razgovaramo o temama koje su obeležile sedmicu za nama. A večeras sa nama u studiju gospodin Velimir Ilić, ministar u nekoliko navrata u vladama Savezne Republike Jugoslavije, pa kasnije u vladama Republike Srbije. Gospodin Iliću, dobroveče, dobrodošli u emisiju Presek. Dobroveče. Dugo vas nije bilo u Novom Sadu na nekim našim televizijama, pa evo sad posebno nam je drago zbog toga što ste kod nas u emisiji. Evo, gospodine Iliću, pre nego što počnemo da pričamo o nekim temama koje su bile interesantne prošle nedelje, a bilo ih je dosta, vi ste bili ministar od 2000. gotovo u svakoj vladi do 2016. godine. Šta se desilo te 2016. malo našim gledalcima, da približimo situaciju, zbog čega raskol sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom naprednom strankom? Pa znate kako, ja sam dogovorio neku koaliciju, ali dogovor je bio sa Tomislavom Nikolićem. Tako da Nikolić i ja smo se dogovorili, pošto smo oba ovako Šumadinci i znali smo se dosta dobro, da učinimo sve da u Srbiji bude bolje, da se Srbija demokratizuje, da počnemo taj proces razrešenja mnogih problema koji su bili, što je Nikolić i prihvatio, i saradnja je bila izvanredna. Onda smo nas dvojica zajedno bili u Kini, dogovorili smo se o saradnji sa Kinom, s predsjednikom Kine, dogovorili smo se s premijerom Kine, onda smo bili u Rusiji, razgovarali s mnogim značajnim ljudima, krenule su mnoge investicije. Ja sam bio zadužen da se napravi taj koridor 11, da dođemo do mora. Bio je dogovoren projekat da put svile ide iz Bara, da ne bude Drač centar, nego Bar. Kinezi su prvo htjeli da bude Solun, onda su predložili Bar i mi smo to prihvatili obe ručke. Bilo je pregovora s Crnom Gorom da mi otkupimo luku Bar Srbija, a da mi njima pomognemo izgradnje autoputa kroz Crnu Goru i da kompletna Srednja Evropa i čitavo ovo područje krene ka pomorskim putevima, ka Baru. Bar je najveća srpska investicija u istoriji države, zato što je pruga Beograd-Bar, da je najveća investicija u istoriji Srbije urađena, i sad je trebao i autoput da dođe. S tim što smo za kombinovani prevoz morali da proširimo tunele i da to remontujemo, napravimo i da to usaglasimo sa propisima Evropske unije. Međutim, došlo je do nekih problema. Ja vidim da u zadnje vreme, kad su ti moji problemi se javili, Tomislav Nikolić je počeo da se marginalizuje. Onda je krenula na njega jedna neverovatna hajka. Pukla je tikva, kako naš narod kaže, onog momenta kad sam ja u Čačku želeo da Tomislav Nikolić dobije priznanje grada kao počasni građanin, jer on mi je stvarno pomogao da taj koridor 11 krene, kad je to stalo. Mnogi iz sadašnje vlade, evo, glasali su protiv koridora. I ja sam otišao kod Nikolića i onda smo nas dvojica posle razgovora s predsjednikom Kine rekli, ljudi, da se ne brukamo, dogovorili smo sa bankama, dogovorili da ta investicija krene i tako dalje. I raspisali smo tendere, onda su ušli tu Azerbejdžanci, ta investicija je bila stala, ja sam to sve pokrenuo, radovi su započeli punom parom i počele su mnoge investicije, koridor 10, i jako su puno radili. Počela je velika investicija Vojvoda Stepa, 5000 stanova u Beogradu, braća Ribar 2000 stanova, onda stanovi ti koji smo krenuli da radimo po čitavoj Srbiji za tu sirotinju, to je bio jedan ugovor sa Evropskom unijom, i počeli smo da gradimo i u Zrenjaninu te klasične kuće kakve se grade, prijedno naselje u zrenjaninskom stilu, u banatskom stilu. Onda smo počeli dole da radimo šumadijski stil, onda smo počeli da radimo neke projekte i u Somboru i širom Srbije, autentične kuće iz tog kraja. Ta srpska kuća, kako smo mi nazvali projekat koji je zaživeo. I tako da je bilo jako puno aktivnosti. A u kom periodu sad govorite? Ona prva vlada Tomislava Nikolića
i Aleksandra Vučića, kada je Vučić bio prvi potpredsednik, a posle postao premijer toj vladi. Međutim, pukla je tikva 16. godine, kad se odjednom pojavila neka nova ekipa na političkoj sceni, ja sam vidio da se radi ozbiljno, da se Nikolić potpuno izbaci iz igre. Je li Tomislav Nikolić bio svestan šta mu se sprema? Da li je od početka znao ili očekivao da će ipak postati? Očekivao, mi smo razgovarali. Ja vidim da svaki moj susret sa Nikolićem, oni vrlo često, njegovi saradnici, su želi da dođem da me konsultuju tako oko nekih projekata. I onda počelo je po štampi, kao ja neću da srušim kuću Nikoliću bespravno na Adi. Pa ste tamo napravljeno hiljade kuća bespravno. I da što ja tako srušim predsjedniku Srbije, samo kuću. Mislim, stvarno nije bilo ni fair, ni korektno. To je jedan ozbiljan projekat. Ako se uđe u njega, znači da se to čisti lokacija. Onda sam ja bio protiv Beograda na vodi na ovaj način da se očisti lokacija Sava Mala, uđe to mafija i čisti, poruši, sredi u toku noći, to se sve završavalo. I tako da se tu mnoge stvari počele događati koje su se kosile sa nekim mojim ovako principima koje sam ja imao. I onda video sam, počeo je malo da šuška kao Ilić je Tomin čovek, ovo ono, oni Toma. I ja sam imao par susreta sa Karićem, što me on izvao, jer Karić je tad ozbiljno razgovarao sa mnom da podržimo Nikolića za predsjednika. I odjednom se to sve promenilo. Karić je prišao Vučiću, Vučić je otišao u Minsk, razgovarao s njim. Skroz se priča okrenula, šta se tu među vremenom dogodilo, ne znam. Ali počela je neka nova priča i tu se odjednom pojavljuje neka Ana Brnabić koju niko do tada nije čuo. Pojavljuje se niz ljudi koji su postali ozbiljni kandidati. Jorgovankin vozač koji je vozio guvernerku, postaje ministar. Ja vidim da te vlade postaje neki raspad sistema. Razumete, nema više struke, nema nijedan inženjer u vladi. Sve to počinje da se razbija, ne radi se ozbiljno o projektima, samo priče. Kreće Moravski koridor, kreće Fruškogorski koridor, kreće koridor prema Loznici, prema Šapcu, kreće ovo, kreće. Odjednom u igru ulazi nešto što ja kao ministar građevine nisam mogao prihvatim nikako. Ja sam se žestoko suprotstavio tome. Priča da se gradi autoput prema Prištini, Niš-Priština. Prvo, to nije bilo u prostornom planu Srbije. Nismo imali uopšte dokumenta, ni jedan ovako opravdan razlog za izgradnju tog autoputa. Drugo, strategije razvoja saobraćaja. Ta priča nije postojala. Treće, mi sa po našem ustavu ne možemo sa Prištinom da pravimo dogovore, potpisujemo ugovore, da gradimo, ako ne priznajemo je kao državu. Odlazi se u Tiranu, potpisuje se neki memorandum, ja sam se oštro suprotstavio tome i onda sam ja video da tu nastaje neki problem. Naravno, jednog dana iz čista mira, ali sam imao odličnu saradnju sa Vučićem, poslovno, ja sam radio s ruku i nisam se ja mnogo petao u te političke njihove zađevice i tako dalje, ali radio sam čisto inženjerski posao i tako dalje. I to je bilo dosta dobro. Raspisao sam tendere za izgradnju puta prema Požezi. On bi sigurno do sad bio gotov. Raspisali smo, tad je došao za mesto ministra jedno vreme ovaj vaš sadašnji predsjednik vlade u Vojvodini, Igor Mirović. Onda je on sa mnom počeo da radi Fruškogorski, spajanje Novog Sada i Rume. Onda smo počeli ozbiljno radimo Moravski koridor. Raspisali smo i neke tendere i javili su se najpovoljniji izvođači. Sve je ovako išlo u jednom dobrom smeru. Odjednom mene pozove Aca Vučić i kaže, znate, vi ne odgovarate konceptu, mi imamo neki drugi koncept, kaže, se dogovorimo mi da ja vama nešto platim, dam šta treba. Zašto bi on imao obavezu uopšte da vam nešto platim? Ne znam, kao Nova Srbija koja je bila u koaliciji, da ostanu poslanici, a to sve ostane, a da se ja povučem iz politika, a vidim si neki razlog, dobro ćeš proći u toj priči. Ja ga gledam, pa ne mogu da verujem da je to tako. Ja kažem, ne, nema potrebe, mislim, doviđenja. I ja sam onda izašao iz te priče i onda, naravno,
kad sam ja izašao i obelodanio da jednostavno ne želim da budem u koaliciji sa Vučićem više i ne podržavam ga ni za predsjednika, ništa. Onda je on u jednoj emisiji samo pomenuo kao ja ne dozvoljavam da ovi ministri koji rade trange, frange, ja ne znam šta je bilo trange, frange, sve državne revizijne komisije su kontrolisale ministarstva, sve je bilo u najboljem redu. Onda su upali u opštinu Čačak, iskontrolisali dole, moj brat je bio gradonačelnik, sve je bilo u najboljem redu, onda su upali u stranku jedno mesecima, državna revizijona komisija, razne inspekcije, kontrole, sve je bilo u najboljem redu. Je li to bilo ono što je vas najviše razljutilo? To me iritiralo, zato što toliko se okomilo na mene, onda je meni zabranjen izlazak u medije i rečeno ne može. Ja na primjer na Čačanskoj televiziji. Pa se televizija Čačak je bila moja privatna televizija. To sam ja svoje vremeno nabavio i sponzorstva i kupio i registrovao je na opštinu. I ona je odmah prodata u privatizaciji. Tako da jednostavno, hteli su mi izbiju mediji, da ne mogu ništa kažem, naravno. Onda su nagovorili tu neke opozicionare kvazi da počinu da pljuju, napadaju, ništa nije u redu, Ilić ne da stranim investitorima da dođu, što je ispravno. Ja nisam bio za to da dolaze strani investitori. Ja sam bio protiv toga da se strancima daje 10.000 evra po radnom mestu. Ja sam bio izričito protiv toga da strancu damo džabe lokaciju, sve besplatno i da mu damo još 10.000 evra. Ja sam želeo da se pomogne domaćim privrednicima da postanu jaki. Ja sam u tome uspeo. U Čačku sam napravio jedan izuzetno centar jak privrednika. Naprimer, firme koje sam ja tada stvarao, postale su giganti u Srbiji. To su bili domaći Čačani vlasnici tih firmi. To nije došao ni Nemac. Sad daju i ulice i 10.000 evra i sve da nekog Nemca i džabe lokacija. Ja sam vidio iskustvo da je Kragujevac to uradio i bankrutirao. I onda je iz budžeta moralo da se finansira niz aktivnosti grada. Grad je bukvalno bankrutirao. Doveli su Fiat, sve besplatno. Doveli su razne firme, sve besplatno. Pa od čega živi grada koje sve besplatno, razumete? Još ga častite 10.000 evra po zaposlenu. Ja sam tražio da nema diskriminacije, da bude isto. Sve što dobije strani investitor, da dobije i domaći investitor. Razumete? I on zaposli 100 ljudi, 200, 300 i ovaj strani zaposli. Znači, zašto? Ako dajemo džabe lokaciju, besplatno, znači besplatno nek bude i za jednog i za drugog. I tako da, to je bio moj jedan problem. Ja nisam hteo da čujem o izgradnji autoputa za Prištinu. Zatim da ovaj bar je ispao iz igre potpuno, prešao se u Draču, Albaniju, to je američka kombinacija. Amerikanci su insistirali da se prebaci da Albanija njima daje luku Draču gratis, da oni tu žele da put svile. Oni su to uslovili Kinezima. Amerikanci počnu da grade autoput do Prištine i traže sad da se spoji. Onda centar saobraćaja postaje Priština. Preprojektuje se odmah i stigne u vladu projekt i predlog američke administracije da se, na primjer, ne ide više preko Zlatibora, Ivanjice, Zlatara ka Beogradu i Crne Gore, već da se okrene od Kolašina, Rožaje, Peć, Priština. Priština postaje centar saobraćaja. Priština postaje centar svih saobraćajnica. Mi pravimo koridor 10, na nekoliko desetina kilometara pravi se novi autoput Priština-Drač. Vezujemo na koridoru 10, nema samo kad je grčka sad sezona. Igraju deca fudbal na autoputu. To nije normalno. Pazite, interes za razvojem tog kraja, a posebno zapadne Srbije, potpuno opada. Priča se o autoputu preko Višegrada da se spoji na Zlatiboru i da ide za Sarajevo. I to je bila naša priča. I Moravskim koridorom da se povežu koridor 10 i koridor 11 od Pojata do Preljine. I to je projekat i razvoj strategije saobraćaja. Kao što je bio ovde projekat da se Zrenjanin spoji s Beogradom, da se Novi Sad spoji jedan prsten, znači kroz Vojvodinu, i da se to preko Fruške gore spoji sa Rumom i da to bude prsten autoputa
puteva i kroz Vojvodinu, i kroz Šumadiju, i zapadnu Srbiju, i južnu Srbiju. To znači ta dva prstena, mi potpuno postajemo centar saobraćaja u ovom delu Evrope. Međutim, sve to pada u vodu i okrećemo se ka drugim projektima koji se donose sa strane i jednostavno ja to nisam mogao da podnesem i ja vidim da sam bio višak. Ja kažem da je nemoralno, ja ne mogu po ustavu da odem kao ministar u Prištinu ili u Tiranu i da potpisujem bilo kakve ugovore, jer to naša preambula u ustavu ne dozvoljava. Međutim, Zorana odlazi, ona kaže da ona to može i onda Vučić kaže ima ko može i ja sam onda lepo povukao se iz te priče. Međutim, Vučić mi je rekao daj, nemoj da uđeš u parlament, nemoj da budeš poslanik, postavi neke druge ljude, a ti ćeš biti ministar u vladi i nema svrhe da ulaziš u parlament, pa podnosiš ostavku, pa da prelaziš u vladu i tako dalje, nego kao direktno u vladici sigurno i tako dalje. I to sve sad pada u vodu, on me izigra i za skupštinu i za parlament i za sve to i naravno ja ostajem van igre. Ono da uzimate moje poslanike, jednu grupu, potpisuju oni kao podršku. I to je nešto što vas je opet sa druge strane posebno pogodilo? Da, posebno me uvredilo jer ja sam njih doveo na vlast. Vi znate da je ta moja, ja sam imao na predsjedničkim izborima prethodnim 360-80 hiljada glasova, ne sjećam se, imao sam 9% glasača, bio sam ubedljivo treći dva puta i ja sam tačno prelomio i Tomislav Nikolić je pobedio sa malom razlikom Borisa Tadića i ta moja razlika je, Boris Tadić me zvao da njega podržim, nudio mi sve i svašta i sad je ta priča skroz otišla u drugom smeru. Ja sam video da tu ja smetam sa nekom mojom pričom, nekim projektima koji su kasnije. Onda se ovi tenderi poništavaju, Priština, Pojate Preljina, onda se poništava tender Preljina Požega, poništava se tender koji sam ja raspisao i izabrao se najpovoljniji izvođač. A zbog čega su se Obrenovac, tenderi poništili? Pa zato što su ugovorene cene sa mnogo većim ciframa. Naprimjer, na jednom projektu ugovoreno je skuplje 150 miliona. Od onoga što je bilo već? Pa, od onoga što je bilo na tenderu. Slobodnom pogodbom. Pa to je van mozga, to niko ne može objasni. Ja imam te tendere i danas, to je stvarno bruka najveća. Zašto se odstupilo od tendera i zašto su najpovoljniji izvođači izbačeni iz igre i jednostavno ušlo se u neku drugu priču i to se napravila neka nova kombinacija. Onda je došlo do niz drugih poremećaja. Počinje Beograd na vodi bez dokumentacije. Skupština donosi odluku, se da dozvola da počnu radovi na 30 godina. Besplatna lokacija, besplatna infrastruktura, sve besplatno. Onda se ruši Sava Mala, ono sve protiv čega sam bio ja. Ja sam pitao Emirati kao dolaze. Onda oni dolaze, kupuju JAT, što je pukla priča, evo sad je to puklo sve, nema od toga ništa. U medijima se pojavila informacija da odbori vaše stranke kolektivno prelaze u Srpsku naprednu stranku. Da, to je počela se priča. Pa ne, to nije tačno, pređe neko, prešli su funkcioneri. Vi sad kažete zameniku gradonačelnika, ako ne pređeš, smenjen si, ostaješ bez posla. Ili ako si direktor javnog preduzeća, smenjen si, ostaješ bez posla. Ja sam rekao, ljudi, ostavite da radite, nema problema. I ovaj državni sekretar iz poljoprivrede, ako podrži Šilića, smenja si, on kao podržava Vučića, moj Čačani, nerazvoja moj drugar godinama, on izlazi u okrušnom pogledu, podržava Aleksandra Vučića, ne podržava moju politiku, smatra da je Vučićeva politika ispravna. Ja sam bio protiv toga. I onda se čitava ta, pa se, to je sukob tinjao malo duže, jer ja sam bio protiv toga da taj Dinkićev ceo tim pređe kod Vučića. Što se dogodilo? Da Đinđićev ceo tim, Vesić, Siniša Mali, to su Đinđićevi kadrovi. Mi optužujemo privatizacija kao bila loša, a direktor agencije je bio, znači, jedno vreme Vlahović, posle je bio Siniša Mali, je tako. Kad je ovaj postao ministar, onda Vesić je bio tu ključni čovek, onda Trivanka, onda Ivica Kojić. A kako ocenjujete činjenicu da je bivši DOS sada ima u vladi ravnopravan broj učesnika i ministara sa ostatkom vlade? Tu je Siniša Mali, tu je i... Pa to je sad smešno, to se ne zna sad...
ništa. To su ljudi, to je jedna interesna... Kako vi gledate, vi ste ipak bili nekom predvodnik demokratske opozicije. Sad ću da vam kažem jednu stvar. Tu je sad nestala i demokratija, nestala priča o tim demokratskim promenima. Evo, pojavljuje se predsjednik koji o svemu objašnjava. Ja sam iznenađen, na primjer, da predsjednik se obrati tamo, na primjer, dogodilo se nešto u nekom selu. Predsjednik izlazi na televiziju i kaže, ja sam zaustavio voz, zvao sam mašinovođu na mobilni, predsjednik zna mobilni, mašinovođe, rekao, koči, stani, izbio bi rat. Predsjednik sada, evo novinar, ovaj, kad se ovo dogodilo u Beloj crkvi, izlazi na televiziju, objašnjava da je da li ima DNK, šta je utvrđeno, da li je bilo krvi, nije bilo. Na sedištu predsjednik države izlazi da objasni jedan problem koji predsjednik države se pita za sve. Dva WC-a neka u školi se prave tamo u Obrenovcu, izlazi predsjednik da to otvori i kaže, ja se ne stidim da otvorim WC, da otvorim. Pa se jedna stvar sad, ja sam dugo bio u vladi, ja sam čovjek sa velikim iskustvom, jedan inženjer koji se celog života bavio i tim investicijama, pa se jedno ja sam bio 8 godina gradonačelnik Čačka, 5 mandata ministar u vladi. Znači, ne može meni sad neko da priča nešto. Zna se šta po ustavu, ko radi, šta radi premijer, šta radi ministri, ko kome odgovara, ko podnosi izveštaj parlamentu, ko vodi spoljnu politiku, pa se... Imamo ministra inostranih poslova, spoljnu politiku vodi vlada po ustavu na čelu sa, naravno, ministrom inostranih poslova, a predsjednik je tu koji koordinira neki rad i tako dalje. Jedna protokolarna ličnost u tome svemu, ali eto, mi izlazimo iz te priče i slušajte sad šta je mene tu zabolelo. Nema para za neke stvari. Evo, šta ja znam, pukla je neka brana neki dan u Petrovcu pa poplavila ljude. Mi smo upozorili da će da neke brane puknu, da su bujični potoci, mora se prave te bujične brane, da se zadrže, da se protivgradna zaštita formira, aviozaštita i protivgradnim topovima. Ja sam iz inata otišao i snimio posle odlaska sa ove funkcije i projektovao i napravio taj protivgradni top. I evo ja štitim voćnjake u Čačku sa tim na jednom delu. Taj jedan top košta 20 i nešto hiljada evra, kompletno se napravi, radi na reaktoru koji se puni acetilenom i evo dve godine nije na tom području uopšte bilo grada, samo ako se blagovremeno radi na daljinski, ja mogu sad iz studija ovdje da pošaljem poruku i onda dejstvuje da pokrije određeno područje i tako dalje. Međutim, taj projekat je uzeo Aleksandar Vučić, odneo, rekao, zvaće me, nikad me nije zvao još kao ministar, ja sam posle sam to napravio i tako dalje. Ja sam video da mnoge stvari škripe i kaže se nema para za te naučne radove pojedinih. Ja sam pozvao ljude koji su doktorirali o tome da se okupimo, da sednemo, da raspravimo, da napravimo. Napravio sam raketnu zaštitu sa navođenjem, počeo da je montiram u Srbiji. To je sramota danas da babe i dede trče po brdima da pucaju na grade. Mislim, stvarno je nenormalno. Oni sada zadovolje seljake, oni ispale neke rakete, ali nešto kasno dok oni izađu, dok dođu, to se sve radi na daljinski, znači navođenje raketa iz centra koji konstatuje gradonosni oblak i tako dalje. To je, mislim, nauka je danas otišla toliko. Ja sam predložio vladi tada da se gase požari zajedno sa vojskom, znači navođenjem raketama, da ne morate vi sad da trčite u šumu kada izbije šumski požar, da gasite požar, ne stečete šumu, pa pravite čist pojas, pa zaustavljate, pa ne možete izvučete cisterne, pa idu buldozeri i prave. Ja sam sa Vojno-tehničkim institutom, sa njihovim stručnjacima, njihovim inženjerima isprojektovali da vi, na primjer, dođete na prvu saobraćajnicu i jednostavno raketom pokrijete taj deo. Raketa izbaci, na primjer, i potpuno uzme kiseonik
i to legne dole i ugasi požar u začeću. A kako avioni koji preleću i prelete vrše preko Srbije, prate radar i osmatraju i jave kad je požar u razvoju i odmah se reaguje na to. Aviozaštita od grada je izvanredna. To rade naši piloti honorarno kod Grka, kod mnogih zemalja u okruženju i tako dalje. Zašto da ne rade i kod nas? Imamo tu poljoprivrednu avijaciju koja može u te svrhe da se koristi. Mi smo to i probali. Ja sam nabavio te rakete. Međutim, vidio sam da tu nema kome da se priča. Znate kako? Sad zna Ana Brnabić. Šta ja njom mogu da objasnim? Šta ja mogu da objasnim Siniši, ovome Nebojši Stefanoviću? Pa se kad sektor za vanredne situacije nalazi se u MUP-u. U MUP-u ljudi bave se nekim drugim stvarima. Njima je pod dž tamo zaštita od poplava, od grada. Ja vidim da tu nema hleba, razumete? Odlučuju o investicijama ljudi koji nemaju pojma i tako dalje. Sad zovne neko iz neke ambasade i kaže radite autoput za Prištinu. Mi kažemo razumemo, a mi kažemo otkud mi u Prištini? Šta ćemo mi u Prištini? Sad ja izvodim, evo slušao sam predsjednika kad jednom kaže, zamislite ljudi, mi za Drač stižemo za 4,5 sata iz Beograda. Pa šta ćemo u Draču? Šta će u Draču? Pomenuli ste malo pre i ovlašćenja predsjednika i rekli ste da se predsjednik aktuelni ne ponaša u skladu sa svojim ovlašćenjima. Slična priča je bila i za Borisa Tadića. Možete nekako da uporedite Borisa Tadića i Aleksandra Vučića u tom smislu? Pa znate kako, oni su došli obojica da reše pitanje Kosova, ono što su od njih tražili, i oni su dovedeni. Ja se sećam, ja sam bio ozbiljan kandidat za predsjednika Srbije posle 5. oktobra. Boris Tadić nije bio ni u naznakama za predsjednika Srbije tada. I, na primjer, pokojni Đinđić je 2 godine držao Milana Milutinovića, a mene svaki dan blatio te šutno novinar, onog vašeg veterinarskog tehničara iz Novog Sada, te šutno Ilić, ovoga da nam treba predsjednik koji šutira novinare, predsjednik koji tuče ovo. Niko ne kaže, taj Ilić je dobar inženjer, taj Ilić je uradio to, taj Ilić je uradio Borovu glavu, uradio te mostove, taj Ilić je počeo da radi mostove na Dunavu, mostove na Savi, završio najveće na Tisi, šta ja znam, velike infrastrukture. Ja sam ulazio, uradio ulaske u Novi Sad, kompletno ove, Beška Novi Sad, to sam ja završio, kompletno prateću infrastrukturu, sve do Subotice, nadvožnjake, sve ono porušio, uradio iznova i tako dalje. Niko ne priča o poslu, niko ne priča o struci. Svi gledaju sitnicu. Da li sam ja rekao, ljudi mnogo kradete, ja sam mislio da malo kraduckate, pa u redu, ali to je jedna izjava prava. Koja se dan danas citira? I danas se citira. Mnogo se krade. Mnogo se krade. Onda svi su doveli svog brata. Evo, Siniša Mali je učio brata koji radi velike poslove, drži velike hladnjače. Ovaj glas za Informera i on drži hladnjače. I on uzima neku malinu. I Vučić je brat radi i on sad ono Vučić samo objašnjava kako ne radi. A to samo na nivou špekulacije ili zaista? Pa pazite, sad se uključuje brat i Nikole Petrovića. I on je Luka Petrović. I on je veoma bitan u Srbiji. Pa onda njihovi kumovi. Pa sve to ide u jedan nedogled. Razumete? I sad, ja ne mogu da budem ministar da radim nešto zašto sam, ako meni, na primjer, mene iznenadilo kad je Vučić jednom me pozvao i rekao ovako, ili ću ti radi to stručno, inženjerski, to nije problem i ovo sve. Ako oko izvođača, oko svega, vidi to Nikola Petrović, to kako Nikola Petrović, ja potpisujem, Nikola Petrović direktor mreža, meni treba da odredi ko su podizvođači, ko su izvođači, ko šta radi u mom ministarstvu koje ja vodim i za koje sam ja odgovorno lice pred zakonom i pred parlamentom, je tako. I ja sam vidio da tu nema hleba i onda sam se zato distancirao od toga, povukao. Međutim, evo, ja sam danas predošao u Novi Sad, ušao tu u jedan restoran ovde u Komšilku i toliko ljudi je došlo da se pozdravi, evo, pozivaju i na večeru da se družimo i da budemo. I toliko ljudi želi da me vidi, sretne. Toliko ljudi je zahvalno širom Srbije po tim selima. Ja sam uradio sve granične prelaze od Horgoša, od Batrovaca, kompletno od Preševa, Dimitrovgrad. Ja sam kompletno rešio na Rači most, Rača granični prelaz. Ja sam vodio i ostavio mnogo traga u ovoj Srbiji kroz infrastrukturne objekte i niko ne kaže
To je čovjek koji je napravio nešto važno. Ja sam pravio Avarski toranj kada je poručio. Ja sam počeo ovdje da radim Iriški venac. Ja sam počistio to sve, ne znam da li se sjećate. Trebao ga radim i onda sam bio, bili su izbori i onda prekinut mi je mandat i onda sam ostavio to. Evo i do danas to nije regulisano, nije završeno. Ono što sam ja ostavio, obilaznicu oko Beograda, jedan metar nije početo više. Prokop. Otvarali su, okrečili, ono što Mrka kaže. To su Mrka i ja radili. Evo gdje smo ostavili, tu i danas stoji. To nema priča se. Da, ništa nije mrdnulo. Ta obilaznica železnička oko Beograda, tu ništa nije urađeno. Metar. Ono preko Rakovice, ja sam uradio, ja sam napravio, ja sam završio i tako dalje. Znači, taj most kod Vinče koji sam ja radio idejne projekte, trebao počne se radi. Evo i do danas nije počeo. Evo, Preljina Požega, do sada bi to sve bilo za to 100%. To stoji, evo, godinama i sad sam priča, sve počinje iduće godine ili do kraja ove godine, sve se završava za godinu. Koridor 10 evo završi pre 3 godine. Nije završen. Odlaže se te ove godine, te one godine. Evo ovo, Brenovac, Ljig, ne može se spoji. Pa mi smo to levom rukom radili ovako. Prema tome, struka mora dođe na vlast. Ne može vojska voditi čovjek koji nikad nije ušao u kasar. Ne može pravosuđe voditi neko ko nikad u životu nije ušao u sudnicu, koji ne zna šta je, koji nikad nije bio u situaciji da prisustvuje jedno suđe. Evo sad ćemo malo da pokušamo da prokomentarišemo ovih nekoliko, malo smo ušli duboko u priču. Činjenica je da ste vi imali dobre rezultate u okviru svog ministarstva, svojih ministarstva koje ste radili. Ajde malo da pričamo sad o ovoj situaciji nestanka novinara Stefana Cvetkovića. To ćemo malo prokomentarisati. Prokomentarisat ćemo i ove proteste koji su se dešavali prethodnih dana. To je također nešto što je vama značajno, pogotovo što dolazite iz kraja gdje ima dosta i seljaka i malinara i tako dalje. Kako vam izgleda sad ova situacija sa nestankom Stefana Cvetkovića i pronalaskom i konferencijom za štampu pre dva dana? Pa to mi se predsjednik drži konferenciju za novinar i on objašnjava nestanak. Kako vama izgleda? Šta vi mislite? Šta vi vidite? To ja ništa glupše u životu nisam čuo. Predsjednik izlazi da objasni nama gdje je novinar, šta je bilo s njim i on daje svoje viđenje. On je zabrinut, on će da raščisti, on će ovo, on će neke ljude da uvede u red. On objašnjava blokadu, barikadu koja se napravila na Gazeli, nije bitno. Predsjednik države priča o taksistima koji su blokirali grad. Zašto se to dogodilo? Šta je uzrok toga? Novinar je radio svoj posao. Uključio se otkrivanje, rasvetljavanje ubistva Olivera Ivanovića. Ja sam nedavno bio na Kosovu. Tamo kad odete i sednete u neki kafić, restoran, bilo gde, i pitate bilo koga na severu Kosova, ko je ubio Olivera Ivanovića, svi vam kažu jedno isto. I svi vam to kažu. Ko je to ime? Pa pazite sad jednu stvar. Neću ja sada budem prvi da ja pričam, ali, na primjer, samo vlada ne zna ko je ubio Olivera. I oni lepo kažu i policija je pokupila čaure. Došla dva policajca i pokupili čaure posle tog pucanja. I policija albanska ih uhapsila pa i posle pustila. Je tako bilo. Stavili u džepove i otišli. Pazite, sklonili dokaz. I ljudi vam ispričaju. To je bilo u 9 sati, prepodne, puna ulica. Znači, nije to, puci se čuju, narod se okrene, vidi i tako dalje. Pa se jednu stvar. To se znači nešto tu skriva. I to se čovjek uključio na novinar, da nešto to sve razjasni. Rečeno je, nema pregovora, nema ničega dok se ne rasvetli ubistvo. Inače, navršava se 5 meseci od ubistva Olivera Ivanovića. Niko više ne pominje ubistvo Olivera Ivanovića. Nema nikakvih informacija. Niko više ne pominje ubijen je čovjek. To sahranjeno Aleji Velikana, posle svega. A takva se kampanja Srpske liste vodila protiv njega na onim izborima. To je bilo smešno, mislim. Pa ste to ko je gledao dole, ljudi kažu, pa samo što ga nisu omlatili u beton u kampanji. I takva je bila klima. I pa se jedna stvar. Sad vi u toj celoj priči dobijate jednu situaciju da izlazi predsjednik države da objasni.
izlazi ministar policije da pojasni koliko policajaca pretražuje, pa mora da pretraže, nestao je čovjek. E sad treba s njim razgovarati, videti šta se dogodilo. Videti to. Nije valjda luda sam pobegne, sam se negde sakrije, pa se pojavi, pa šta, pa ostavi kola, pa nije toliko on retardiran u glavu da se negde tu muva, da će da ga nađu cela, digla se i kuka i motika da ga nađe, pretražuje se sve živo. Šta bi on imao sad razlog da se krije? I to, ja ne vidim, nikako ne mogu da povežem to. I to meni je to nenormalno. To je znači znak da je nešto tu pozadina nekad veoma čudna. Druga stvar, veoma interesantna. Pominja se blokada puteva. Uvek je bilo blokada i biće. Srećate se Toma kada je štrajkovao u Glađu, kada je bila blokada, kada se štrajkovalo, svi su štrajkovali, ja sam štrajkovao, ja sam pravio 5. oktobar, blokirali smo puteve. To je uvek nezadovoljstvo građana, ispoljava se na neki način. Zašto? Zašto se blokiraju puteve? Pa tu su pretežno seljaci blokirali. Zašto? Pa zato što je akciza na nafte enormno velika. Pa zamislite vi sad kad čujete da, ja ne znam, akciza između 80 i 90 dinara po litru nafte. Da li je to normalno u jednoj državi? Što više od pola cene. Tako. Pa više od pola cene. I mi sad pričamo, realno se puni budžet. Pa jeste, uvedene su akcize na struju, koje nisu bile pre to, povećaju se akcize. Predsednik izađe da objasni naciji da je hleb najjeftiniji i narod to sluša, tačno. Evo ja, na primjer, u mojoj porodici se jako malo jede hleb. Navikli smo da malo jedemo hleba godinama. I deca i tako. Znači, pojede kilogram hleba dnevno. Sad vi meni pričate, ja sam ja uštedeo po toj ceni 2 dinara. Na primjer, ja koji obrađujem, na primjer, voćnjak, imam jako 10.000 sadnica voća, meni je najveća stavka nafta. Meni je najveća stavka struja. Moja deca rade i najveća stavka im je u poslu struje. I niko ne kaže kad meni povećaš, na primjer, kad mi uzmeš po litru nafte, ako ja danas trošim 100 litara nafte, kad su frezeriranja, čišćenja, oranja, tarupiranja voća i tako dalje, ja trošim 100 litara dnevno. I vi mene uzmete, na primjer, 90 dinara po litru i ne kažete koliko ste mi uzeli. A kažete uštedili ste mi hleb, da je to za mene pozicija malte ne, toliko minorna, to nije normalno. A šta ćemo sa cenom maline? Pazite, samo da vam završim oko struje. Tačno da je kilovat struje najjeftiniji u Evropi. To je tačno. Ali niko ne kaže da je akciza na struju plus to, PDV na struju plus, sijalično mesto, angažovana snaga je najveća stavka kod privatnika. Znači, snaga koja je vama u projektu angažovana za vaš objekat. Vi morate da je plaćate. To vam je veća stavka nego kilovati. Sve to kad saberete. I vi meni date jeftino kilovate, ali mi narežete tamo nekih stavki 20 i ja sad ne znam šta sve plaćam i nigde ne mogu da se obratim, neko objasni šta ja sve plaćam, ali cifra je dole enormno velika. Ako je ne platite, oni vam isključe, jel tako? Kilovat je jeftin, a su dažbine druge ogromne. I pa se sad, malinari, evo, najveća stavka hladnjačarima je struje. Znate koliko dnevno, na primjer, troši jedan, da li vi verujete da, na primjer, jedan protočni tunel za smrzavanje maline troši, na primjer, ogromnu količinu energije? Da li vi verujete da malinari plaćaju, na primjer, po par miliona struje mesečno? I to je velika stavka. Šta je problem sa tom cenom malina? Pominje se u medijima da su posrednici... Uvek tu javlja neko ko je... Jel postoji monopol u preprodaji? Monopol za izvoz. Ova je vlada to uradila sad što je zabranila hladnjačarima ispod 500 tona. Onaj ko znači nema 500 tona, a vrlo mali broj ima veću hladnjaču od 500 tona. Zatim mora da ima laboratoriju, mora da ima inženjera, mora da ima tehnologa, mora da ima niz stvari koje mora da ispuni da bi mogao da bude izvoznik. Znači, sad par ljudi može u Srbiji da izvozi malinu koji su se pripremili, imaju to sve. I u to sve treba uložiti
stotine hiljada evra da bi se postiglo. Malinari to nemaju. I sad imamo velike proizvođače koji imaju po 11, po 12, po 15 hektara malina, ali nemaju to. Oni mora da predaju da bude 50 dinara. Zna li se ko radi to, ko pa, drži? To se zna. Evo, malinar je jedan izašao i rekao, otkako dođe ovaj, možda se gledali tu izjavu, i posle to skinuto, nije se emitovalo. Prvi onaj, deo je tačno ime ovo čoveka, koji je iz porodice vrha, znači, rečeno, kako je on preuzeo hladnjače i monopol, bit će cena i 50 dinara, nemoj da se iznerajte. Lepo je rekao čovjek na televiziji. I to je sklonjeno i nema više od toga. I sa interneta i bilo gde nema više te priče. Što znači, to ime ne smije da se pominja? Da. Naravno, to ne smije da se pominje. Monopol u svemu, monopol svugde. Evo, ja razgovaram s privrednicima. Nikad više nije bilo posla. A, na primjer, da li shvatate da, evo, ja sam sada jedan ovako čovjek koji dosta se bavi tim proizvodnjom voća i povrća godinama. Mada sam ja rođen u gradu, ali moji su uvijek imali voćnjake i to je jedna tradicija porodična i ja sam to nastavio i tako dalje. I zato su me zvali kao što sam pečem rakiju, proizvodim najbolju rakiju i tako dalje. I onda su mi rekli ja pijanac, ova, ja popijem čašicu ili ne popijem. Verujte, svi znaju koji se sa mnom druže, ali velike količine su prolazile kroz moje ruke i tako dalje u svojoj proizvodnji. I pa ste sad jednu stvar, vi sad imate cena kupine, na primjer, ovih dana je bila u mom kraju 14 do 18 dinara, a berba košta 20 dinara. Znači, automatski seljak koji ima kupinjake, koji je veliki proizvođač, on je propao. On nema, da li verujete, sa 100 dinara cenom maline, 110 dinara, vi ne možete da platite berbu, hranu, piće i ti ljudi mora spavaju. Naprimjer, ja evo, znam te malinare veće, oni imaju po 30-40 berača dnevno. Trebate ljude nahraniti, oni hoće svako večer dnevnicu. Nema oni da te čekaju, oni sutra došli kod drugog. Prema tome, mora da ih smestite da jedu, piju, spavaju i tako dalje. Evo Japanci, svi ozbiljniji koji kupuju kod nas malinu, oni traže da postavite i WC i kupatila kod malinjaka, da nose one zaštitne rukavice dok beru, da budu zaštićeni, da sve to bude sterilno i tako dalje i tako dalje. Vi to ne možete da priuštite za cenom od 100 dinara. To je nemoguće. Da li vi verujete, na primjer, evo da izvadite košpicu i šljive, jedan radnik ne može dnevno da uradi najbolji od 80 kilograma, ne može uradi dnevno. I sve to ne možete da platite, da izađete od tržišta. Ako vas neki zelenaš ubije za to, a drugo, vi ne možete da izdržite da kreditirate berbu, da kreditirate hemikalije, da kreditirate rezidbu, da kreditirate kopanje, da kreditirate frezeriranje i sve to. I sad vas još ubije i grad nema. Sad ministarka izašla da objasni, pa pucalo se, pa šta. Pa neću da bude grad u Srbiji. Kad ste čuli da je bio grad u Francuskoj, u Švajcarskoj, u Engleskoj, u Biograd? Nikad. Govorimo ipak o nekim razvijenim zemljama, ali treba, da daleko smo. Ne da razvijene, ali mora da nam neko pruži uslove. Gotovo što smo i zemlja koja živi. Evo, ja sam ovih dana bio u Topoli. Evo, danas sam svratio u Topolu i ljudi su ostali u jednom trenutku bez ičega. To su najveći proizvođači voća. Znači, ostali su bez igde ičega i sa velikim dugovima koji su uložili. Zamisli nektarine u berbi. Obrali su 10% i ubio grad 90%, 100% uništio. Šta oni da rade? Kako da plate sve dugove? Ja moram još da vas pitam, polako nam ističe vreme za emisiju. Kako vidite saradnju sa opozicionim strankama? Vidite li neku perspektivu u tom smislu? Da li vam je nešto primamljivo od toga? Kako, da li vidite nikog ozbiljnog u stvari u opoziciju? Znate kako, Vučić intenzivno radi na tome i zato i kupuju njegovi ljudi te ljude. Nemoguće je da imate SNS koji ima, na primjer, 53% u anketama, a opozicija se pojavljuje najviši u opoziciji sa 3,5% i svi su drugi ispod 3,5%. To znači da je potpuno ubijena opozicija. Medijski zatvorena, financijski zablokirana. Jer pazite jednu stvar. Sad se prema broju poslanika dele sredstva za stranke. Jedna stranka koja razvije infrastrukturu u celoj Srbiji isto košta
imala 5 poslanika i imala 155. Kako će ona da napreduje? Ako joj vi date mala sredstva, ona ne može izdržiti odbore, ne može isfinansira kancelarije, troškove, sekretarice, telefone i sve to, benzin i sve ostalo, znači ona mora da ostane na 2-3%, samo ono, oni najverniji tu da se muvaju, a ovome koje dajete prema broju poslanika, hoće da ima milijarde i on može da radi šta hoće i on još je i vlasti i ima određene procente, mislim, mora da budemo jasni. Ja znam tu Dinkićevu politiku. Oni sa ovim strancima kojima ulažu 10.000 evra od radnog mesta uvek su dobijali procenat za stranku koja je na vlasti. I to se radilo. I to se sa svim strancima dogovaralo, radilo. I to je javna tajna. Onda se mogu kupiti izbori, montirati. Videli ste ono 2.000, 3.000 i tako dalje. Kakve veze ima? Uvek Rasim Ljajić je u nekoj vladi, uvek je tu bitan, uvek ima neko biračko telo. Koje ima biračko telo? A vidite li vi sebe nekako od ovih opozicijnih stranka? Shvatite, meni je drago da ljudi hoće Novu Srbiju, hoće mene i ja ću dobiti svoje glasove, one koji mi sleduju. Htela to opozicija, ne htela. Ne vole ni u opoziciji ljudi koji se pojavili, neke jake ljude u opoziciji, koji će da im pokvare neke račune. Meni ne treba ništa, ja želim da pomognem. Ja imam obavezu da pomognem, jer želim da se Srbija demokratizuje, želim da se stvore institucije, da ne ide predsjednik sada na televiziji da objašnjava tamo o malini, o novinaru, o blokadi nekog neke raskrsnice tamo kružnog toka i tako dalje, nego da država ima svoje institucije koje će da funkcionišu. I zato se borim ceo život. Meni sutra da pomogne da budem premijer, to mene ne interesuje. Mene ne interesuje da budem ni ministar. Mene ne interesuje ništa. Mene interesuje da moja deca, imam petoro deca, koja su sad četvoro je već i oženjeno, ima brakove, ima svoju decu i tako da je puno unučića, ogromnu porodicu. Ostvaren ste kao čovjek tamo. Da, ostvaren sam kao čovjek i kao privrednik i radno i sad kao projektant. Evo ja sad radim, ja ne gubim vreme, ja pravim sad neku sušaru za sušenje voća po nekom projektu koji sam ja osmislio i radim na tome intenzivno i možda za 20 dana ću i završiti taj. I spremni ste za dalju političku borbu? Pa ja sam spreman za borbu, pomognem da ti mlađi dođu, da pomognu, da se okupe, a da najbolji budu u ministarstvima, najbolji čovek iz struke bude ministar, da ima najbolji tim, a ne poslušnici i ne interesna grupa, da političke partije imaju ideologiju, da se zna šta im je cilj, da budu nacionalno opredeljeni, da vole svoju državu, da se zalažu za tu državu, da poštuju građanina svakog u ovoj državi, a ne da sad pričaju o nekom koji ne glasa za njih, da je lopov, da je prevarant. Kako predsjednik izađe na televiziju i kao, taj tamo lopovi, taj tamo koji je blokirao, on je pokrao ovo, predsjednik države priča, on je predsjednik svih nas, pa ko je lopov, neka ga uhapsi. Ako je nešto ukrao, brate, ako ima papire, mnogo je ružno izađe predsjednik da kaže tamo za nekoga, taj što vozi jahtu, ne znam, po Dunavu, šta ga briga, bre, nek voze svi, kamo sveća, svi voze jahti. Ali je ta priča pitka većini ljudi, tako da zbog toga se i priča. Hvala vam što ste bili u emisiji Presa. Brzo nam je prošlo ovih 45-50 minuta. Na pozivu, bilo mi je drago da pričamo. Hvala vam. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se naredne nedelje, 20 sati i 15 minuta. Laku noć, prijatno.